Ćao ljudi i dobrodošli u moj na YouTube video i kako se i što vi radite. Znam sam odlučio da vam snimim morning rutinu, to jest jutarnju rutinu, nadam se da će vam se dopasti. I da, hajde da počnemo. Ćao! Dragi moji ljudi, ovu rutinu počinjemo sa buđenjem, pošto je ovo jutarnja rutina. Kada se probudim, prva stvar jeste da se obučem, pošto mi je nekako neprijatno u pidžami, a dan je već uveliko počeo. I nakon toga silazim iz stepenice i idem da operem svoje zube. I nakon zuba sledi naravno doručak, za danas mi je opržanice, bile su jako ukusne, tako da je moja preporuka da ih jedete za doručak, ali možete bilo u kom delu dana. I nakon toga odmah izlazim iz kuće i ovo jutro je bilo baš lepo, baš onako bilo sunčano, ne previše ni toplo, ali ne ni hladno, to je baš onako kako treba. Kada sam u selu, moj omiljeni deo bašte je svakako ovaj zadnji deo, tu se nekako osjećam najprijatnije i najudobnije, tako da sam sada i tu bio i evo snimio sam vam još malo neba, bilo je onako baš majestralno, moram da vam priznam. I evo ovdje sam se malo glupirao jer što da ne. Nakon što sam se proluftirao, budi mi se želja za čitanje i to je nešto što ne mogu da izbegnem kada je letni raspust, jer mi baš onako ubije dosadu. I evo danas sam čitao Sidney Sheldona, to je moja čista preporuka, ova knjiga kao i svaka njegova. I to je to ljudi, nadam se da ovaj video, ako jesi ne zaboravite da ga lajkujete i da se subscribe na moj YouTube kanal i to je to. Imate u opisu i kanal mog brata, pa ga slobodno i čekirajte, pogledajte da vidite šta vam to snima i tako dalje. I to je to, vidimo se mi u nekom narednom videu. Ćao!